Mariše, ja sam ovde se pre 2-3 meseca palila na sve te fore, da li sam ja zaljubljena, da li mi se neko sviđa, da li ja patim potajno, da li ja mrzim ili volim ili mi neko smeta, ne zanima me. Nijako, evo, odsaću sve vaše komentare, sve što imate, da kažete, naravno, stani, nisam ja ni rekla, to je Miljana rekla, Aleksandra. Svašta nešto mi je gledao si, pa vi stojite iza toga i tvrdite to. Ja nisam niti poredila, niti ću ikada da poredim moje do Sedena i moje do Sančeva. Niti možda se poredim. Ajde da čujemo mensora, ljudi, tiše! Ivana, izvoli. Ovako, između... Šta misliš ovo? Ovo je samo skret... Dalila je samo skretanje priče sa teme Rešićka i Anđelo. Između njih... Molim? Između njih, to što se dešava između njih nije ni drugarstvo, ni prijateljstvo. U redu da je blizak odnos. Tu postoje osjećanje između njih dvoje. Ja odlično vidim reakciju i ponašanje Sandrino kad je on u blizini neke druge djevojke, kad se tu... Eto, igram slučajeva sam preko puta nje. Kad se tu... povezuje on sa nekom drugom djevojkom kad... On je prosto takav tip momka. Evo, čujem ovdje šta pričaju ove neke djevojke da neće biti ni sa jednom konkretno, ali da će svakoj da pristupi, da je zavede, da je osvaja i da će da joj da onako lažno. Napravio bi ja tu pritisak da sam na strani gledaoca dok se ne usereš pa da vidiš kako se zove, kako ćeš konkretnije stvari da radiš, razumiješ. A ova priča, i da, naravno, lažnu nadu daje, vjerujem da daje lažnu nadu, jer ja sam primijetio jednu situaciju kad su neke druge djevojke u pitanju, u nekom trenutku kada su se osjetile neprijatno, samo malo tiše, ljudi. Slušam te, Mencure. Kad su neke druge djevojke u pitanju, i htio sam nekim djevojkom, nije bitno da skrenem pažnju, da kažem... Treba biti do kraja istrajan i ne treba dozvoliti previše da ti niko priđe, da te ne bi povrijedio neko ko je meni drag, ali nije ni bitno, ne želim da se miješam u to. Hoću da ti kažem ovo, njegova priča sa Sandrom u šetnji, to da ipak oni žele da ostanju prijatelji, da oni ne žele da kvare taj odnos, zašto bi o tome pričali ako je to uvijek tako bilo i ako je to njihovo redovno stanje. Mislim da je to usmjeravanje na nešto što oni ne žele da pokvare njihovim planom, to jeste odnosom koji je, zapravo njihovim tim stanjem u kojem se oni nalaze trenutno, a to su ta osjećanja između njih dvoje. Znači da, konkretno samo skreću i vraćaju se na put drugarstva, to jeste pokušaj putu drugarstva, u suštini, molim? S kojeg puta? Nisu uopšte skrenuli, nego to je bila tema. Da se zapravo vrati priča u taj kolosijek, shvataš? U odnosu na ono što oni zapravo osjećaju što jeste. Mensure, ali ti sada misliš da je to ta Tomovićeva strategija što je rekla Aleksandra ili ipak tu postoji nešto? Ne, naravno da nije. Šta misliš ti od toga? Kad je Sandra u pitanju, nije strategija. Ne, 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 nije to, to je ispričano. Dobro, imam pravo da se mi reći da to samo tako djeluje. Pa, ja to nisam obraćao pažnju. Ja opet hoću da kažem da postoje ljudi koji ne pričaju mnogo o stvarima koje radi i koji su radili. Za razliku od nekih koji se hvale. Morate i to da znate. Da su stvari, ja govorim samo lijepo, da su stvarno osjećanje između njih dvoje u pitanju i da to oni ne mogu da sakriju kogu god se trudili. Evo, priča se da se češkaju i nogama ispod stola i da prosto vidiš u Sandrinom pogledu i na facijalnoj ekspresiji Sandre kad se govori o toj temi. Kad ona tu sjedi, a govori se o nekom drugom licu u slučaju sa njegovom, tako da, eto, to bi bilo... Šta misliš da je Dalila u cijeloj toj priči i to zbližavanje? Šta misliš da je to? Ma to ona veze s mozgom tu... Dalili prija kad joj se bilo ko približi, daje neki kompliment, daje, udjeli joj malo pažnje, znaš... Ili pravi cara ljubomornim? Mislim da ne radi to. Mislim da ne radi iskreno to, mislim da se naložila na tu priču. Da će tu da bude nešto, iskreno, i da je tek sad provalila. U suštini da nije imala svijest o tome. Eto, to je to. Zato je i ova reakcija njena bila ovakva u ovom trenutku. A oni crvene zato što je provaljena njihova namjera. Jer vidiš razliku s Andrinom sad ponašanju i kad su je povezivali sa Dejanom? Znaš li napravi razliku? Naravno da da. Iste. Naravno da da. Ona kaže da je isto. Pa dobro, nije. Nije baš isto. Ne, mogu reći sad, ako poredimo ovo i to tad, mogu reći da je tad bila gluma, a da ovo ne može da se odgovor. Hvala ti, Mensur, interesantno. Dejane, dobar dan, izvoli. Iz ove perspektive. Čujem te, ja sve ovdje što pričaš, ja volim nagrije. Kada mogu da kažem da sam griješio. Zato što su ovo opipljive teme, po psihičko stanje. A ti si plašljiv. Da.
Pa šta da kažem? Šta misliš, što? U poslu kuporati. Sve to dođe na svoje. Ajde, mudrosti. Da, mudrosti moja. Ajde, reci šta misliš, Dejane, molim te. Evo sada što je Mensur, završena Mensurova rečenica je bila i gde je Sandra rekla da je isti završetak odnosa mog, Sandrinog i mog i njenog, da, isto. Totalno je kontra, totalno je, kao što sam rekao, bila velika drama kod mene, iako je odnos trajao poznanstvo 2-3 meseca, bez obzira koliko, niti je bilo intimiziranja, ni mrva nije bilo ovog odnosa što su imali njih dvoje. Pritom sedenje ovde, baratanje sa kutijom, hranom koja stigne, to je mnogo veće bilo. A mnogo je manja reakcija i Blaža. Kakva je reakcija bila kod mene? A ja sam bio osuđen za reči koje sam izgovorio, gde sam osjetio u tom trenutku da je trebalo ovako da odreaguje. Ja se sad slažem s Dejanom, zato što je Sandra sad takvu budalaštinu izgovorila. Znači, u vađenju sebe iz govana u kojima nam je svima sve jasno, znači, sad mi je, čutao sam pa sam tu mumlao za stolom, upravo je sada Dejan. Znači, apsolutno, u vađenju iz govana u kojima nam je svima jasno da se vadi iz govana, kako ona, tako on ovom sprdnjom sa Dalilom. Znači, vađenju izgovana, napravi nova govna. A onda dođe kad je, što mi se ovo dešava, što me pitaju? Nara, zato što si retardirana. Znači, u vađenju iz govana gde je svima sve jasno, ko ima gram mozga. Uvali se u druga, da izvineš. Uvali sebe, to jest ne sebe, nego i njega i sebe, u druga govna od kojih se prala mesecima pre toga, ali da bi izrelativizirala svoj odnos sa Anđelom, ona pokoristi poređenje sa Dejanom. Pritom nikakav odnos. Ja, nema veze odnos Miljana, jedan s drugim. Miljana, to ja ma ne, pomenula. Ti si sad rekla da ti je ista reakcija. Nije ti ista reakcija. Apsolutno nije ista reakcija i nije isti odnos. A njegovo ponašanje. Ja sam rekla malo ponašanje. Ajde, čuti, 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 Sad, ja se ne odričem, ja ne govorim to, o njoj. Zato što nije prijateljski odnos. Koji od njihova? Zato što je emotivni odnos, zato ne. A što ne kažu, šta je problem? Šta? Zato što nisu budale. Ova zna kako funkcioniše reality i kako će ovde svako da je ovo ono. Pa će pasti kruna s glave. Pa neće, ali neće to. Istrošeni smo 8 meseci. Mrtvi smo. Sad neko da mi kaže kraćati noga, mene će da boli mesec dana glava. A ovako bi mi rekao, popušiš mi kurac i ti i tvoje noge i tvoja glava. A ja smatram da je kontra od Marka. Šta? Ja smatram da njih dvoje neće da stupe u vezu, zato što je to društvo koje se druži tu. Niko u tom društvu ne zna odnos Matora i MC Alex u potpunosti, a toliko su prijatelji. Nikom Matora, ni MC Alex, ne znaju njihov odnos dubinski, niko ne zna da ga oporedi. Tako da, Anđelo i Sandra, kada su stajali ovde, Marko se uvredio. Iako je Marko, samo sekund, mensure, molim te. Iako je Marko pokušao da napravi sprdnju od toga da on izlaze sami odjednom, ajmo u kuću, pa njih dvoje pobegnu. Onda je Anđelo se rekao, evo sad više neću se družim sa Sandrom, neka se Sandra vrati da se druži sa Markom, a nastavit ćemo da funkcionišemo isto. To je bilo ja smatram da oni namjerno, da ne bi njihovu družinu izložili komentarisanju, ne. Zato što bi Marko... Pa ja prvi komentarišem! Pa baš zbog toga, zato što bi onda Marko imao više posla tu. Zato što bi se mnoge stvari tu i desile, i razotkrile, i komentarisale. Mnogo bi toga bilo izdignuto, a sve je kontra. Onda bi Anđelo bio neko ko bi povredio Rešićku, ili bilo bi komentarisanje zbog četvrte sezone, kako je bilo prijateljstvo, kako sad ovo. Pa to bi meni to bilo, bilo bi mi zanimljivo, ja nemam... Ne bi, ja bi onda bilo kako kada prijatelj... Desi situacija, ali ja se u stovu... Razumeš, to je vir. To je vir. To je kompleksan vir. Ne, vidi. Ovaj, da ti kažem jednu stvar. Ja prvi ustanem pa komentarišem. Meni kad nema šta se komentariš, bilo, pa nisam ja ni tebe, u određenim trenucima štede od sobstvenih komentara. Da, ali njihova veza bi Sandro odvojila od tebe. Ovde. Ma boli me kurac! Ma daj, ma daj! Ne opetaj gluposti! Ako da ne! Ma boli me dupe! Ma misli da bi se Mark uvredio da Sandro ode Sandrom da ne prijeti. Niko normalno! Ko? Za šta je ovo vreme za Marko bi se uvredio? Marko! Su mi ste bolili se, ja to mislim. A ti, mi smo se prošle godine... A niste za lečenje. Prošle godine je bilo isto ruženje. Pa ja se prošle godine s njim posvađao što se nisu smuvali. I ja da ti krivo, tebi je bilo krivo onaj da. I ja... A vidite po crvenu, ja ti ga znaš. Ne, on kada ti volja tebe da napadne sada svoje stvari. Mani, razumem. Da, neće. A ovo ti da bi se... Ima, veruj mi, veruj ili ima.
Gram duše kod tebe. Da. Šta ti? Da bi se... Gram duše kod tebe, kaže. Da bi se ublažila jedna strana do kraja realitija, da se ne pokvari prijateljstvo, komentarisanje, izlaganje drugim ljudima, sklonili su se sa strane. Pa neki bi valo kad porasta bude mi jako veliku grešku pravi, nešto prošle godine Marko bio taj koji je prvi ustao. Ja za Anđela ostavljam. I nemo dobre situacije. Sedite vaš četvoru za stolom, kao neprijatelji. Sandra vam sipa, vi stojite ko u vojci. Ovo je četvor, evo ti koliko lažiš, ja nisam bio za stolom. Pa to je poenta. Ti sediš sam po tremom. Anđelo, Anđela, Fran i Sandra jedu, odmahnuti na pola metra kao neprijatelji. Do juče ste muvali, šetali, svi bili dobri. Ma ja pušio cigare. Ti si nešto prokomentarisala kad ste jeli ovde. Ovo čovjek nije naravno. Ti si rekao sipu, Matora govori. Ujuse, Matora govori. Od Frana, Anđela. Matora, Matora govori, sipajte šta vam Sandra sipa, niste nesposobni. Sandra stoji ljuta ovako, uzima kašiku, kone, samo fali da su one metalne čine ko u vojci. Ali ja ne sam. Slušaj, sedam Fran, dva metra. Ovo je zato što smo dobri s Danilom. A pazi ovo, a napolju Marko sedi sam pod tremo. U depresije, zato što sam se tek probudio. I neće me jer nikad ne doručkuje ujutro. Ja nikad ne doručkujem do pet puta. Ostanila sam posle, nutkala ga pet puta. A u kako je ja vas mogao? Čuvaju prijateljstvo. A ja i tatko ćemo da razotkrivu. Ja i tatko ćemo razotkriti. Tatko kaže da lupaš gluposti. Tatko ne kaže, tatko možda namjerom vas navlači da ta na četiri pojeljemo. Možda tatko navlači tebe da glumiš budalu. Cijelo sve vreme od kad si se odvojio od mene. Izvali. Više ljudi! Iskreno, ne bi banalizovao ovu temu i ne bi se na sve ovo pretvorio. Dobro, oni na kraju se smijevali, bit će klipovi, ja ne smijem mnogo da pričam sam. Bajno i sjajno. Hoću da kažem da ja tvrdim i stojim i od uvijek sam govorio od kad sam vidio Sandru Rešić i sreo se s njom, da jeste pohađala fakultet dramske umjetnosti, ali da je izuzetno loš glumac. Šta da je? To je to. Nije, nije, samo da kažem, samo da lako prova. Nas dvoje imamo pa kroz te priče grčke mitologije priče da želim da izgleda to uvjerljivo. Što se tiče Sandre, glume, uloga i svega, nas dvoje smo kroz naš odnos razvili neku ideju da nama protekne vreme ovdje mnogo otvorite lepše, tako što ćemo igrati neki ulog i imati igru reči. I onda sad kada mi imamo tu igru reči, kada imamo te neke uloge, onda nama tako prolazi brže vreme. Da ne nego oni kroz uloge pokazuju pravo sebe. Ali ima mnogo uloga. Ima mnogo uloga. Ima mnogo reči kojih je bilo tako da nama prolazi vreme tako brže. Tako da, to je to. Kako, jesi ti prošle godine, ti si odisaj i otišao sam pričao 7 godina da pustošiš more. Ne, ja sam Apolo. I onda ćeš se vratiti i strelom ćeš da probiješ 12 krugova i da pogodiš tačno u centar. I da osvojiš Sandru Rešić i otiće te po zlatno runo. Kako mu sad verovati u iskrenost kad ovako priča o teorijama po realitiju? Kakvu iskrenost? Bilo kako. Što? U muško-ženskim odnosima se to vidi jer je lako. Matara, šta misliš o ovome, svemu ovome smogu? Ja mislim, imam svoje mišljenje. Neću ga pričati ovde. Stanite vas dvojica. Ne znam kako da ih se spasim. Pričam i sa Anđelom, pričam i sa Sandrom. Njihova stvar i sve, samo Dejan kad je rekao da se ne zna, mnogo je teže naš odnos zato što je istopolni. I znaš, samo ti kažem, ja da sam muškarac ili da je ona muškarac, bolo bi nas umo, jer nema vremena. Samo ti kažem, meni je glupo. Samo kratko, pobeće mi ovo. Anđelo se iznenadio kada je čuo za neke stvari između tebe i Alex. Kao veliki prijatelj u realitiju, da li je to tvoj odnos sa devojkom, sa momkom, sa babom, sa nebitnom, tvoj odnos, tvoj odnos. Tvoj prijatelj, ne, pa baš zato što je i specifičan odnos, treba da ga zna. Da te možda u nekim situacijama pokrije. A neka daje budžet MC Alex da je napuši, da je ponizi, da je uvredi. Baš zbog toga je trebao da bude upućen kao prijatelj. A ne da se iznenadi istini. Razumete, a možemo mi da imamo sad razmenu mišljenja? Ne samo ni jasno. Te liste, kako zovu te sudbonosne liste, kako one kad vide da ona sve što sad u družnosti... Čekaj, mi će da raspravim ja za sad. Mi će sad uđeš lisicama raspravim. Ja tebe razumem što hoćeš, ali hoću
hoću ti kažem da je naš odnos specifičan i nebitno na kraju krajeva, kada sumiram sve, samo ja i Aleksi u suštini i znamo. Ali kod odnosa, gde su, ko što je Marko ustao i rekao, kod muško-ženskih odnosa je to drugačije. To je evidentno, to se vidi. Ne nosiš breme na leđima. Ne pričaš šta će da ti kažu mama, tata, brat, sestra ili nešto drugo, nego probaš ili ne probaš. Ali nosiš, ali... evo ti mesur je dokaz kakvo breme nosi u muško-ženskom odnosu. Dobro, dobro, zato što oni tako, takav im je odnos, oni ne žele, ja želim. Ja želim, ja imam tu svest, zato što je totalno DNA drugačije kada kažeš, kada uđeš u vezu, kad bi ti ušao, na primjer, sad muškarce, bio bi šok, jel me razumeš? Ali smatram i da uđu za mene, meni je ovo što si ti rekli, Ivane, i da uđu, ja sam za to da uđu u vezu, ako postoji nešto, meni je to iskreno, normalno i sve. E sad, na njima je odluka kako će da li će da se druže, da li će napolju, da li će ovako, ja tu ne utičem, oni su moji ovdje prijatelji, ali mi je apsolutno normalno kada imaš neku emociju ili nešto da uđeš u vezu. Hvala, Matora. Dalila, da li imaš nešto da dodaš? Šta da dodam, meni je ovo sprnja, Ivana. Ja neću pričati.